Ćao drugari, ja sam Sava sa kanala Srpski vicevi. Pripremio sam vam još jedan vic. Pričaju otac i sin i pita sin oca: Tata, čik pogodi kako mi se zove vaspitačica u vrtiću. Na slovo T. Tata kaže: Tanja. Nije. Da nije možda Tamara? Sin kaže: Ma nije. Tata pita: Jel Tijana? Sin kaže: Ne. I tata onda kaže: Pa ne mogu da pogodim. Reci mi. A sin kaže: Teta Jelena. Nadam se da vam se svideo vic. Pišite mi, to jest meni i Vuku u komentarima još viceva da vas možemo ubaciti u video. Subscribeujte se i lajkujte video. Ćao!